Dobar dan, naš poslednji panel, Romi i rad, šta se promenilo. Za ovaj poslednji panel imat ćemo nekoliko uvodničara, panelista. Sa nama je Osman Balić iz Lige Roma, Vesna Vidojević, projektni menadžer iz Nemačke organizacije za međunarodni razvoj, Miša Babović, projektni menadžer iz Inicijative za saradnju i razvoj i profesorka Ksenija Petover, članica Upravnog odbora Fonda Centra za demokratiju. Dobrodošli svi. Zadovoljstvo mi je da vodim ovaj panel za početak. Možemo da krenemo sa jednim pitanjem za gospodina Osmana Balića. Šta se promenilo u poslednjih 15 godina od kada je počela dekada Roma 2005. Promenilo se puno toga, promenio se taj društveni kontekst i promenilo se to da smo mi ipak uspeli da se držimo nekako na vrhu te društvene agende, bez obzira koliko smo ljudima dosadili. I što se tiče zapošljavanja, dakle, vi kod Roma imate jedan paradoks. Dakle, Romi rade, ali nisu zapošljeni. I to je paradoks te situacije u kojoj se mi nalazimo i slušajući evo ceo dan ovu konferenciju mogu da kažem da ništa nije toliko loše da ne može da bude još i gore. Dakle, kod Roma jesu uslovno rečeno radna prava u pitanju. Kod nas je u pitanju pristup radu i tržištu rada. Dakle, vi imate u Srbiji negde oko 450.000 Roma, nije onoliko koliko pišu u popisu. Na birovu za zapošljavanje imate 30.000 Roma prijavljenih, ali istovremeno imate jedno 100.000 Roma koji su radno sposobni, a nisu na evidenciji nezapošljenih. I ono što se promenilo, to je da je ipak nacionalna služba i celo to ministarstvo čini neke napore koji nisu nešto, ne daju neke velike rezultate. Ali sistemski postoji, na primjer, taj godišnji konkurs koji sadrži taj karakter afirmativne mere. Dakle, poseban konkurs za Rome, za samozapošljavanje, onda postoji neki konkurs i svake godine to unazad nekoliko godina radimo, postoji i konkurs za obučavanje Roma, za poznate poslodavce i tako dalje. Međutim, ti krajnji rezultati su simbolični, zanemarljivi. Dakle, radi se o dvocifrenim brojevima, a imate stotinak hiljada nezapošljenih koji zapravo rade. I gde to rade, šta ono napreduje, to je da se ta ekonomska kultura kod Roma promenila. Promenilo se naravno i u državnoj percepciji tog problema Roma mnogo toga, zahvaljujući pre svega procesu pridruživanju i parama koje stižu preko IPA fondova, ali kod Roma se menja ta ekonomska kultura i imate, dakle, ono sa buvlje pijace, vi sada imate svakog leta, na primer, imate desetine hiljada Roma po poljima Srbije. Dakle, hvala Bogu da imamo onaj zakon o sezonskim poslovima, pa ne gube socijalnu pomoć. Ali prosto oni tu rade. Takođe, ono što se menja, doduše mnogo sporo, to je pitanje otpada. Dakle, Romi su tako kako u toj privrednoj, vrlo ozbiljnoj privrednoj grani, od jednoj od najprofitabilnijih, glavni igrači. Dakle, poslednjih 50 godina Romi rade u toj sferi i mi u ovom trenutku manipulišemo podatkom da imamo negde oko 30.000 profesionalnih sakupljača sekundarnih sirovina koji nisu još uvek kodifikovano. Počelo se pre nekoliko godina pa smo u nacionalnoj službi kodifikovali to zanimanje. Postoji neki kataloški broj pa mogu da dobijaju neka stimulativna sredstva, ali to još uvek nije u dovoljnoj meri ušlo u to lokalne planove upravljanja komunalnim otpadom. Nekako ta siva sfera odgovara svima, naročito ovim grosistima koji ubiraju kajmak sa tog posla, jer moram da vam kažem da je to zaista pre pandemije bila jedna od najprofitabilnijih privrednih grana, tu su ekstra profiti bili ogromni. I zato je možda se to drži u sivoj sferi. Praktično jednu privrednu granu sa ogromnim brojem zapošljenih držite u sivoj sferi. I to je ono što se polako menja. Ono što se ne menja,
to je da nama ta zabrana zapošljavanja Roma u javnom sektoru traje zadnjih 20 godina. I to je apsurd. Dakle, vi imate, čini mi se da imamo 600-700 hiljada zaposlenih u javnoj upravi, u državnoj upravi, kako god to tretirali, ali imate zanemarljiv broj Roma. I to nam je ogroman problem. Imamo neko statističko istraživanje koje smo radili i kaže ovako da otprilike od 15.500 državnih službenika samo 0,4% se izjašnjava kao Romi. To znači 7 ljudi. I možete misliti, dakle, ta zabrana zapošljavanja od kad traje i ona je povezana sa jednom licemernom politikom prema Romima. Tu je zapravo taj latentni rasizam koji onemogućava Romima da naprave prvi korak u prosperitetu, dakle da imamo državne službenike Roma i da ne nasedamo na stereotip da nema obrazovanih Roma. Ne, to nije tačno. I u tom smislu ono što se menja to je da se mi, Romi iz nevladinog sektora, pripremamo za predlog zakona o jednakopravnom zapošljavanju. Odnosno, o zapošljavanju po ključu. Ovo više sa demokratijom mnogo nam sporo ide. I dakle, ako ima 2,4% Roma u Srbiji, hoćemo 2,4% u policiji, u sudstvu, u državnoj upravi, u ministarstvu zdravlja, u ministarstvu prosvete. To da nema obrazovanih Roma, neka probaju. Nije tačno. I ono što se takođe menja, da se već duže vremena praktikuje ta logoreja prema politikama prema Romima i naročito kada je u pitanju ekonomski prosperitet Roma koji je naravno vezan za zapošljavanje. Dakle, jedna licemerna politika bez nekih pragmatičnih koraka. U smislu da novi poslovi otvaraju nova radna mesta. Ne moraju samo visoko obrazovani da rade i da žive. Imaju prava i oni koji nisu obrazovani. I u tom smislu tu nedostaju inicijative, tu postoji jedna obstrukcija ili je neznanje. Mislim da je obstrukcija namerna jer nas još uvek doživljavaju i u ekonomskoj sferi i generalno kao remetilački faktori, nedostaju razvojni programi za zapošljavanje za Boga i neobrazovanih Roma. A ima ih, oni se sami organizuju i dakle, crne se polja u toku leta, romske mahale su prazne, ljudi se sami organizuju, pravimo neke modele para zadruga, pa idu tamo i otprilike to je to. Ja bih vas tu i zaustavila, ali hvala vam puno, gospodine Balić. Da li ste dobar šlagvort zapravo za Vesnu Vidojević? Rekli ste nedostaju programi. Vesna, vi imate neki program koji bi mogli da... koji, zapravo imate prezentaciju, ako sam dobro shvatila. Tako je. Program o zapošljavanju Roma. Da li imate... kakvi su rezultati? Da li došlo do nekih promena? Hvala vam. Pa evo ovako, GIZ ima više projekata koji doprinose i zapošljavanju Roma i drugih marginalizovanih grupa, a ja sam angažovana na projektu inkluzije Roma i drugih marginalizovanih grupa u Srbiji i mi pre svega održavamo sprovođenje strategije inkluzije Roma. Ja molim drugi slajd. I u stvari ono o čemu ću ja govoriti jeste, delom će se nadovezati na ovo što je gospodin Balić rekao, šta je konstanta za Rome i druge marginalizovane grupe i šta je promena, mislim pre svega na promenu u uslovima pandemije i kako smo mi to prilagodili svoje mere. Može sledeći slajd. Prvo i najvažnije, čuli smo danas i od poverenice da tri najdiskriminisanije grupe na tržištu rada jesu osobe sa invaliditetom, Romi i osobe drugačijeg političkog ili drugog nekog opredeljenja. Ono što je interesantno, mi smo radili istraživanja i sa poslodavcima i sa građanima Srbije, Romima i ne Romima,
svi se slažu, čak poslodavci prednjače u 90, preko 90% slučajeva tvrde da diskriminacija na tržištu rada postoji. Sve tri grupe su saglasne da je upravo u oblasti rada najveća diskriminacija prema Romima. Druga važna stvar jeste takozvana strukturalna nezaposlenost koja u stvari proizilazi najviše iz društvene isključenosti romske populacije, a ona se ogleda pre svega u nedostatku znanja, veština na tržištu rada i mi znamo da i od onih 33% bez kvalifikacija ili niskih kvalifikacija na registrovanih kod nacionalne službe jeste i značajan broj Roma. E, sad je sledeći deo, molim sledeći slajd, koje to mere mi predlažemo. Pre svega, naš pristup jeste holistički i inkluzivan. Vratit ću se na to da mi podržavamo sprovođenje strategije za inkluziju Roma i Romkinja, što znači da nije obuhvaćena samo oblast zapošljavanja, nego i oblast obrazovanja, zdravstvene, socijalne zaštite, čak u nekoj meri neke mere i za stanovanje, a da je neka nit koja sve to povezuje jesu antidiskriminacione mere. Naravno, u doba pandemije mi smo i dalje u uslovima krize, manje je prijavljenih poslova, manje je čak i onoga što zovemo generisanje prihoda na osnovu rada, znači mogućnosti na tržištu rada su sužene. Smo kao projekat i uopšte GIZ Srbije u celini reagovali i na druge potrebe, na humanitarne potrebe, tako da smo organizovali podelu higijenskih i paketa hrane za jedan značajan broj podstandardnih naselja u 18 gradova i opština sa kojima sarađujemo, ali takođe planiramo za početak sledeće godine i takozvanu novu meru koja je direktan odgovor na krizu, koju mi još uvek zovemo na engleskom, ali očekujemo i učešće partnera i korisnika da nam pomognu da meru preimenujemo na srpski, a da bude adekvatna. Radi se u stvari o meri gde će pripadnici romske populacije i drugih ranjivih grupa biti pre svega angažovani na nekim radovima koje su važne za dobrobit zajednice. Tu će naravno biti i ono što je gospodin Balić pomenuo, upravljanje otpadom, razni ekološki i drugi projekti koji zaista poboljšavaju život ne samo u podstandardnim naseljima, nego i u širim zajednicama, jer ono što jeste pristup GIZ-a kada se radi o podršci ranjivim grupama, to je da su sve ranjive grupe uključene, da bismo prosto već na taj način obezvedili jedan fair pristup za sve ranjive grupe. Ova mera takođe podrazumeva i određene mere obuke za rad i obuka, što je veoma važno, zaštite na radu, bezbednosti na radu i održavanja higijene nekih javnih prostora. Takođe, mi ćemo nastaviti sa dosadašnjim merama, a to je mogu se podeliti u dve glavne grupe. To su one mere koje kreiramo u saradnji sa jedinicama lokalne samouprave, gde oni u stvari predlažu mere gde definišu koja su to znanja i veštine potrebne na lokalnim tržištima rada i onda mi tu pomažemo sa određenim merama kvalifikacije ili funkcionalnog osnovnog obrazovanja odraslih i takođe podršci samozapošljavanju ili otvaranju radnih mesta kroz donaciju opreme, odnosno subvencije za opremu poslodavcima. Drugi set mera je direktna saradnja sa poslodavcima, gde se u stvari na zahtev poslodavca organizuju određene obuke,
koje njima omogućuju da dobiju radnu snagu koja nedostaje na tržištu rada i sa znanjima i veštinama. I ova mera nije ograničena, sprovodi se na teritoriji cele Srbije. Još bih samo završim ovaj deo sa tim da mi ćemo pilotirati takođe takozvani koncept socijalnog mentorstva, jer se veoma često u diskusijama sa predstavnicima pre svega romskih udruženja susrećemo sa nekim zahtevom i potrebom da se takođe obezbedi neka vrsta podrške ili medijacije i u oblasti zapošljavanja slično mehanizmima kao što je pedagoški asistent ili kao što je zdravstveni asistent. Eto, hvala vam na pažnji. Više informacija možete naći na našem sajtu uključisce.org. Hvala vam puno, Vesna. Potpuno napravili ste dobar uvod zapravo za našeg sledećeg panelistu, Mišu Babovića, koji između ostalog godinama radite na projektima za podršku romskoj populaciji, a i radite u saradnji, odnosno uz podršku GIZ-a, na projektu podrška zapošljavanju povratnika Roma i drugih teže zapošljivih grupa. Tako da dva pitanja odjednom za vas. Dakle, koja iskustva biste do sada ocenili kao neko najvažnija mere podrške koje su bile najvažnije i imale najviše efekata i vaše iskustva iz ovog projekta koji radite u saradnji sa GIZ-om? Izvolite. Dobar dan svima. Ja hoću prvo na početku da se zahvalim za priliku da se u svoje lično ime i u ime inicijative za razvoj i saradnju pojavim na konferenciji. Hoću da pohvalim Natašu za ovu divnu masku koja ima, koja je onako šarena i jako romska. Osman je složio ta neka iskustva tih dve dekade koje su iza svih ljudi koji su u civilnom sektoru i u ovom čarobnom svetu podrške Romima. Kad govorite o Romima, očekujte neočekivano. Uvek su dvoznačne kategorije. On je sam rekao da ništa se nije promenilo, a sve se promenilo. Kad ste na dnevnom nivou uključeni u projekte i programe podrške Romima, često budete nezadovoljni i nemate osjećaj da se dovoljno brzo pomeraju stvari, a uvek i konstantno je dovoljno dramatična potreba zajednice i budete frustrirani, nezadovoljni, ali kad se iz neke malo veće, a mi nažalost sa svojim godinama možemo već da govorimo o istorijskoj distanci, dosta toga se promenilo. Ono što je jako važno, što se od onog projektnog ad hoc principa sve više okrećemo onom nužnom da bi stvar bila održiva, a to je programski princip. Projekat koji ste pomenuli, jako je važno da u svemu tome imamo partnere koji razmišljaju na taj način. GIZ koji je pokrovitelj i donator i partner u punom smislu na ovom projektu koji realizuje, upravo ovo o čemu je Vesna govorila, insistira na tom holističkom principu, jer ako se vratimo na neku terminologiju koja nam je svima i previše u ušima ovih dana, epidemija nezaposlenosti kod Roma traje decenijama. Sistem je tu odavno pukao i o tome je govorio. Te mere moraju biti i konstantne, a često, kao i ova paralela sa koronom, često država i one mere koje sama propisuje u ovom sektoru, ih se ne pridržava. Ono što je važno, a za svakog ozbiljnog mladog Don Kihota ne postoji zahtevnija vetrenjača na koju se juriša od romske nezaposlenosti i uopšte od programa podrške Romima, je važno da sazreva svest o tome da je nužno da se radi i multisektorski, multipartnerski, ali da se insistira na tom održivom programskom nivou. Mi smo sad za potrebe nekog istraživanja koji se ticao start-upova socijalnog preduzetništva u zelenom sektoru, u oblasti upravljanja otpadom. Radili rekapitulaciju. Sam sam 2003. godine zajedno sa prijateljima je tada iz Demokratskog udruženja Roma bio sudionik po nama istorijskog procesa formiranja prve zadruge sakupljača sekundarnih sirovina. U međuvremenu je, eko servis zadruga je bila u pitanju, u međuvremenu je formirano na desetine kooperativa i to je ono čemu bi sad akcenat stavio. Radili smo rekapitulaciju sad 2020. godine, ne postoji ni jedna koja se održala po završetku projekta na kome je bila napravljena. Znači, to merilo održivosti, programirati meru koja bi
ono što nastane na projektu učinilo održivim i po završetku projekta bi bio ključ budućih uspeha. Ono što je jako važno da se i u tom sektoru, a definitivno Romi rade, a nisu zaposleni, a sektor gde se to najviše ogleda je upravo upravljanje otpadom. Desilo se u nomenklaturi Nacionalne službe zanimanja, to je ono o čemu je Osman govorio, uspeli smo da se, i to je naporom civilnog sektora, uspeli smo da postoji zanimanje sakupljača. Postoji i dalje potreba, Osman je rekao da je u vremenu korone manji stepen. Ja se sećam vremena bombardovanja, kad je jedino što je izlazilo kao izvozni produkt iz Srbije bio otpad. On je i danas profitabilan, ta reciklažna piramida se zasniva definitivno na ogromnoj armiji sakupljača, koji danas dok smo mi na konferenciji prikuplja papir, metal i druge sirovine. Često sam znao da se našalim, naročito dok je tim za socijalnu inkluziju imao inicijative, da bi ponekad od tog našeg ex katreda principa mogli više da pomognemo da smo sakupili papir sa svih tih konferencija, ali to su oni trenuci, kažem, nekog nezadovoljstva i pesimizma. U principu dosta toga se promenilo. Još jako kratko hoću da kažem da inicijativa za razvoj i saradnju IDC je kroz ovo partnerstvo sa GIZ-om ohrabren da na jedan dugoročni programski način razmišlja. Mi smo uporedo sa realizacijom projekta gde smo ostvarili 73 start-upa u kojima ima neverovatno interesantnih, da mi je 2003. godine rekao da ću biti sudionik procesa da dajemo opremu za pokretanje portala na romskom jeziku. Ili imamo devojku koja je sa Novog Beograda, Romkinja, koja je iz jedne od najkonzervativnijih sredina, koja se ohrabrila da traži novac za pokretanje start-upa u obnovi orijentalne kaligrafije. Znači, prošlo je vreme tipskih kurseva bez podcenjivanja frizera, ali mi smo 2003. do 2010. imali po stotinu korisnika, od kojih su Romkinja bilo 20, njih 19 je bilo frizerka. Nažalost, nijedna od tih frizerki ne radi. Razumemo da taj inovativni princip mora biti dominantan, jer za ljutu ranu trebaju ljute trave. Od onog što se nalazi u apoteci, jer da se vratim na sam početak, danas smo imali panele o problemima u zapošljavanju i mladih, i žena, i osoba sa invaliditetom. Ali kad se radi o Romu, koji je osoba sa invaliditetom, ili Romkinjom, ili mladom Romu, sve te ugrožene kategorije su stereo, duplo ugroženije kada se radi o Romima. Još jednu kategoriju za ovo uvodno, mislim da nam je vreme da se vratimo i tim nekim emotivnim kategorijama. Za bavljanje ovom problematikom treba i vere i strasti. Da vratimo veru da i kad prođu dekade i kad prođu ti proklamovani državni principi, u civilnom sektoru postoji dovoljno veći iskustva i znanja da se može napred, a kroz ovakve konferencije i kroz sinergiju različitih aktera mislim da nas ipak čeka puno više uspjeha, jer ovo je bilo ono što se kaže kad se gradi kuća, da se dođe do temelja, da se izađe iz zemlje. Mislim da smo svi zajedno izašli, da smo došli do nulte tačke, a da će sad ta građevina lakše i brže da se pravi. I samo da ne zaboravim, sad smo u ovo vreme korone imali obuke za pisanje CV-a i biznis planova i bili smo u Bujanovcu u vreme letnjeg, ono kad je bila korona. Kaže jedan od učesnika, nemojte da se plašite, ne nosite maske, neće korona nas Rome još, mi smo poslednji, mi ćemo biti u poslednjem talasu, mi uvek poslednji dođemo na red. Tako da se nadam da je vreme da budu sad prvi u nekom novom optimizmu koji, da li sam sebe lažem, ali bih hteo da podelim s vama, imam osjećaj da ćemo uskoro imati veće i bolje rezultate i da ćemo imati sučim pred dževe sunarodnike. Eto, to je za početak toga.
Hvala vam puno, Mišo. Bilo je jako lepo čuti ovaj optimizam zapravo sa vaše strane. I baš ste me podsjetili kad ste pomenuli kaligrafiju i ta neka nova zanimanja. Nešto sam skoro pročitala vezano za pandemiju, kako zapravo muka i nedaća je prava laboratorija za inovativnost. Tako da očito vaša laboratorija je dugo radila i zapravo stvorila neke nove inovativne ideje. Tako da jako je lepo to čuti, jako jedna pozitivna poruka zapravo. Hvala vam. Sa nama je i profesorka Ksenija Petovar, koja se godinama bavi analizom romskih naselja i zapošljavanjem Roma. Tako da pitaću vas da li prepoznate i vi ovaj pozitivni trend neki koji se javlja. Izvolite. Hvala lepo, poštovane kolege. Pa ne bavim se baš godinama, dugo se nisam bavila. Ja sam bila jedan od osnivača društva za unapređenje romskih naselja, dakle pre 30 godina. Ono što spolja gledano mislim da se promenilo i po nekim podacima, dakle sve veći broj, kolega Balić je o tome govorio, sve veći broj Roma koji ulaze u sistem obrazovanja srednjoškolskog i visokoškolskog, i mislim da je to za pohvalu, mada još uvek čitamo izveštaje UNICEF-a da je oko 15% dece osnovnog uzrasta van školskog sistema. Nemamo podatke o broju Roma koji napuštaju školovanje pre završetka. Ali mislim da je to jedan od pozitivnih znakova, dakle ta pozitivna akcija ili pozitivna diskriminacija u oblasti obrazovanja. Druga stvar koja mi se čini značajnom, a to je da imam utisak da se smanjuje ta potreba za etničkom imigrijom. Pre 40-50 godina je malo ko je napravio neki socijalni uspon za sebe rekao da je Rom. Skoro sam našla podatak iz 2006. godine da je tada jedini lekar u Beogradu koji se deklarisao korom bio Kajtazi, dakle jedan jedini. Danas već imate, ja sam 2011. otišla u penziju, poslednjih 5-6 godina predavala sam na Geografskom i na Arhitektonskom fakultetu. Posle 2000. godine počinje da se javlja, da se pojavljuje poneki student koji će vam reći da je Rom. Do 70. i 80. godina toga uopšte nije bilo. Naprosto mislim da ta polako počinje da se prihvata, kao što prihvatamo mnoge druge različitosti, da se polako prihvata i da Romi sami prihvataju da se deklarišu kao Romi. Ja se sećam, pre 40 godina mi je kolega Slobodan Milić govorio, sociolog, da je po njegovoj proceni tada bilo oko 30 i 40 Roma koji su bili profesori univerziteta u Beogradu, ali se nijedan nije deklarisao nacionalno kao Rom. Danas se to menja i ja mislim da je to jedna izuzetno važna stvar. To jeste pozitivni trend. To je pozitivan trend. Hoćete mi dati u drugom krugu reč ili... Koje su šanse propuštene? Da li vi vidite, da li su tu bile neke šanse koje su se propustile? Ja bi to iz drugog ugla pokušala da objasnim. Ja sam u poslednjih godinu dana imala priliku da pregledam desetak projekata koji su između ostalog imali komponentu zapošljavanja Roma. Ono što sam primetila u tim projektima i što bi izvukla kao poentu, a to je danas potvrdilo i veliki broj izlaganja, na primjer koleginice iz Fondacije Ana i Vlade Divac i koleginice iz Užica. A to su u stvari forme zapošljavanja koje nose potencijal preduzetništva i samostalnosti, nezavisnosti. Mislim da su to veoma važne forme zapošljavanja. U ovim projektima koje sam ja pregledala, pokazuje se da su u stvari te forme zapošljavanja mnogo produktivnije, mnogo održivije, da duže traju, daju bolje izgleda za uključivanje drugih članova porodice, uspeh u preduzetništvu motiviše da se širi
broj zaposlenih, da se uključuju članovi porodice. Verujem da bi, kad bi bilo 200 poznatih i dobrih Roma preduzetnika koji bi se udružili ili u svoje udruženje Roma preduzetnika ili postali članovi nekog drugog udruženja Roma preduzetnika i kad bi to bilo medijski dobro propraćeno, mislim da bi to bio fantastičan push faktor za širenje ideje i za tu vrstu zapošljavanja. Preduzetništvo mi se čini bitnim još iz jednog razloga, zato što uspešno preduzetništvo donosi podizanje društvenog ugleda preduzetnika i poboljšava društveni status. A mislim da je veoma važno ići na one forme zapošljavanja koji će, pored ekonomske dobiti, menjati i percepciju društvenog položaja Roma i podizati, unapređivati društveni pogled i podsticati povećanje društvenog ugleda Roma. Mislim da bi to bilo veoma važno i naravno u okviru toga obezbediti dobru stručnu saradnju sa organizacijama koje mogu da pruže pravnu podršku, stručnu podršku i tako dalje. Ono što mi se još čini kao jedan veoma važan segment koji nije dovoljno iskorišćen, a to je angažovanje Roma u poljoprivredi. Mi smo čuli u toku izlaganja da ima ali više u formi sezonskih radova i tako dalje. Ja mislim da bi možda imalo smisla pokušati podsticati one projekte kojima će Romi postati vlasnici poljoprivrednih gazdinstava. Dakle, da neće biti sezonski zaposleni, nego da će se preseljavati u seoska naselja, formirati poljoprivredna gazdinstva, udruživati se u okviru lokalnih zajednica. Mislim da je to veoma važno i zbog toga što je taj projekat više dimenzionalan, što on omogućava rešavanje problema stanovanja, jer ne zaboravite, romske enklave u gradovima su, kako da kažem, jedna rak rana. I jako je teško uspeti integrisati romsku enklavu i obezbediti joj one minimalne standarde urbanog načina življenja. I mislim da bi u stvari podsticanje poljoprivrednih gazdinstava i naseljavanje romskih porodica u seoskim naseljima dalo jedan bolji efekat nego njihovo ostajanje u romskim enklavama. Hvala vam puno, profesorka Petovoj. Dali ste mi dobar, zapravo sad šlagvor, da dam reč ponovo gospodinu Baliću, zato što se ovo što ste pričali o preduzetništvu i o poljoprivredi i većem učešću Roma se nadovezuje na moje pitanje. Gospodin De Balić, kako se vama ovo čini i šta vi vidite zapravo kao potencijalna rešenja za veću zapošljivost Roma i boljitak, socioekonomski boljitak Roma? Kako vam se čine i ovi predlozi koje je gospođa Petovar izložila? Da, profesorka Petovar, pratim i njene radove od ranije i znam šta radi i potpuno je u pravu. Dakle, mi smo preko sa Helpom nešto u partnerstvu nekih 200 tih plastenika dali u proteklom periodu i to u ovom leskovačkom niškom kraju, ono sve što vidite pored autoputa, sve su to donacije mahom i tu ima odličnih rezultata. I ovo što profesorka kaže, da bismo ekspanzijom poljoprivrede u romskoj zajednici rešili više problema. I pitanje stanovanja i jedne opšte kulture i te socijalizacije i ulazak u svet biznisa, jer sve to zapravo svodi se na kulturu. Dakle, kakva vam je kultura, takva vam je ekonomija, kakva vam je ekonomska kultura, takav vam je standard za život i potpuno podržavam ovo što je profesorka rekla. Dakle, moraju da se otvaraju novi poslovi, nove poslovne ideje, naročito u ovim kriznim vremenima. Dakle, kriza je odličan ambijent da nađete neko novo rešenje i mi tražimo i za sakupljače neka nova rešenja. Jedno je naravno ovo što kažete, poljoprivreda, stanogradnja i građevinarstvo. Romi su takođe
ali nažalost u sivoj sferi na gradilištima Srbije. Ima šanse, naravno ono što kažem sve ide sporo, ali država pa čini onoliko koliko može zapravo. Malo može, malo je tu i političkih stavova, ali ovo, vi znate o broju napuštenih sela po Srbiji. Taj neki novi proces reformacije, kulturne reformacije kod Roma, bi ta sela trebao, to je velika šansa. Ali za to treba i država, i društvo, i nevladine organizacije, i mnogo drugačiji stepen društvene odgovornosti. Ali ima šanse za izlazak iz krize. Hvala vam puno, gospodine Balić. Imamo pitanje na četu za gospođu Vidojević. Kako GIZ-a adresira pitanje i u vezi prepreka formalizacije poslova koje obavljaju Romi? Da li se GIZ uopšte bavi pitanjem formalizacije poslova koje obavljaju Romi i koje su neke vaše preporuke za to? Da. Ono što je nama važno, to je da aktivnosti, i to je negde i Miša govorio, da aktivnosti ostanu, odnosno budu održive i posle naših projekata, i da zaista kada se završi intervencija mi vidimo neku mogućnost da se te aktivnosti nastave. Tu, da tako kažem, u odnosu na raznolikost ideja i vrsta zapošljavanja, ima i naših raznolikih intervencija. Referiraću se na ovo zapošljavanje u poljoprivredi. Naprimer, tu zaista jeste problem što ima jako mali broj Roma, u stvari poseduje ili je registrovao poljoprivredno gazdinstvo. U tom smislu mi onda počinjemo sa podrškom, sa kupovinom opreme, čak i za one koji iznajme seosko gazdinstvo, da bi imali od čega da krenu i da bi u nekoj perspektivi mogli da obezbede sebi dovoljan prihod da registruju i da održavaju to poljoprivredno gazdinstvo, ali obezbede bar jednom članu porodice pristojno zapošljavanje. To je jedna. Druga stvar, GIZ je podržao izradu i sprovođenje zakona o sezonskim poslovima kroz podršku i ovoj platformi za registraciju. To je opet još jedan način da se obezbedi neka uređenost sezonskih poslova, makar u poljoprivredi za početak. Postoje inicijative o kojima i gospodin Balić govorio, o tome da se to proširi na druga sezonska zanimanja kao što je građevinarstvo, ali je sada ćemo videti kako će se to dalje odvijati. Treća važna oblast jeste da smo mi takođe podržali i dosta pilotiramo kroz projekte, evo i sa inicijativom, sa IDC-om takođe pilotiramo u Novom Pazaru socijalno preduzetništvo. I takođe sada je negde fokus socijalnog preduzetništva ograničen da možemo samo na osnovu, da ga u stvari zadruge u poljoprivredi mogu da se i neke aktivnosti nevladinog sektora. Zbog toga je GIZ takođe podržao i izradu zakona o socijalnom preduzetništvu, za koje mi je drago da sam danas čula da bi trebalo da bude revidiran i dat vladi na usvajanje do nove godine po akcionom planu za poglavlje 19. I naravno mi smo takođe podržali upravo ovo neformalno udruženje sakupljača sekundarnih sirovina, takođe opet kao jedan od prvih koraka da se obezbedi obuka, da se obezbedi zaštita na radu i neka vrsta organizovanja za sakupljače, koja takođe kasnije treba i bilo bi odlično da preraste u pristojan i priznat rad. Znači, to su sve neke aktivnosti gde mi u stvari takođe podržavamo, ja bih se nadovezala još samo to da kažem, na ovaj primer koji je Miša dao. Nedavno smo u Požarevcu dodelili subvencije za samozapošljavanje, koje neće biti ranjivo samozapošljavanje zato što će najmanje dve osobe biti zaposlene, pod jedan, a pod dva važno je da je zaista dodeljeno 10 grantova za izuzetno raznolike i potpuno netipične
polove gde vidimo Rome. Znači, tu su i pravljenje cementnih blokova koji očigledno prave fale na tržištu do prodavni do IT kompanije male, zaista raznolike, 10 različitih biznisa za koje se nadamo da će uprkos krizi uspeti da se, naravno, u uslovima ekonomske krize sada je novi faktor izazvane pandemijom, novi je faktor na koji mi još pravi odgovor, još uvek smo u nekom, da tako kažem, modusu reakcije, hitne reakcije na potrebe, jeste kako da ti novoosnovani biznisi opstanu. To je sada veliko pitanje zbog nadolazeće ekonomske krize koju nam pandemija takođe donosi. Hvala vam puno, Vesna. Hvala puno. Naš panel bi trebalo da se završi otprilike sada. Ja bih samo jedno poslednje pitanje, ako možete jednom rečenicom, to važi za sve paneliste. Mi kažete kako vidite budućnost? U kom pravcu biste želeli, onako, ako možete da kao novogodišnju želju, u kom pravcu biste želeli da se razvija taj put i zapravo u kom pravcu želite da idete kada pričamo o zapošljavanju Roma, samo zapošljavanju ili zapošljavanju Roma? Evo, ako neko od vas želi da prokomentariše, kratko. Evo, ja ću jednom, dakle, ekonomska kultura je zapravo platforma na kojoj leži i problem zapošljavanja Roma. Bez kulture ništa, nije samo formalno i faktičko zapošljavanje, nego treba da se menja ekonomska kultura kod Roma, kao i opšta kultura, kao i kod svih, a i kultura. Mislim da se vaša veza samo prekinula. Ok, onda bih možda dala reč Mišo, hoćete vi da kažete nešto? Naravno da hoću, ja uvijek hoću da što kažem. Pa kažem, u 21. ulazimo sa ambiciozno, upravo dovršavamo veliki samostalni IDC-o poduhvat, a to je da smo 1000 porodica u 5 regiona popisali do u detalj, kako se kaže, od stanja dokumenata, završene škole, tu su obuhvaćeni povratnici. Hoćemo da imamo što bolji sken situacije, a u sledećoj godini ćemo probati i inovativnim projektima sa što više partnera da stvar pomerimo do nivoa da taj proces bude bespovratan. Vrlo je teško kad se govori o tome, ne možemo preterati u socijalnom inženjeringu. Kad su raseljavali Belville, tada su doneli odluku da je odlično da se Romi presele u Lipovičku šumu, napravili im kontejnere, ali ono od čega su oni živeli i što najbolje znaju da rade, a to je da rasklope motor od veš mašine i da izvuku bakar, tamo nisu mogli da pronađu. Tako da taj jedan sveobuhvatan princip da se ohrabruje njihovo udruživanje, imat ćemo i dosta novih igraonica koje pokreću Romi, imat ćemo i dosta novih cementnih blokova, ovo o čemu je Vesna govorila. Jednostavno, moramo svi zajedno uložiti dodatne napore da popularišemo primere dobre prakse. Kad je profesorka govorila o 200 Roma biznismena preduzetnika, to su priče koje nam trebaju. Ovu konferenciju doživljavam kao početak pravljenja mreže u tom pravcu. Nadam se da i Rome čeka bolja budućnost, zaslužili su. Hvala vam puno, Mišo. Profesorka Petover. Ja bih samo nešto rekla, nažalost bojim se, s obzirom na moje godine, da to neću doživeti, ali valjda ćete vi mlađi doživeti. Sve ovo o čemu mi govorimo ne može da se realizuje, ne može da se ostvari ako ne napravimo pravnu državu i vladavinu prava. Dakle, da bismo bilo šta od ovoga što smo danas govorili mogli da realizujemo, da se nadamo, da ima smisla, da verujemo da će moći biti ostvareno, dakle, moramo pre svega obezbediti, boriti se za vladavinu prava, jer ako ne bude vladavine prava, onda će ovo sve o čemu mi govorimo biti pod velikim upitom. Hvala vam puno, profesorka, ovo su jako važna poruka za kraj. Meni je žao što je Osman nestao, ali u svakom slučaju imat ćemo na umu i ono što je rekao u poslednjoj svojoj poruci. Hvala svim panelistima, bilo je zadovoljstvo pričati sa vama. Ovo je poslednji panel na današnjoj konferenciji. Ja bih onda dala reč Nataši Vučković
izvršnoj direktorki Fonda Centra za demokratiju da da završne reči i da zatvore ovu konferenciju za danas. Izvoli, Nataša. Hvala, Aleksandra. Hvala pre svega svim panelistima na ovom našem poslednjem panelu. Izvinjavam se zbog malog kašnjenja, ali mislim da svi imamo razumevanje, s obzirom da je bilo više od 30 panelista i više od šest panela zapravo. I zaista mislim da smo imali jednu priliku da otvorimo veliki broj tema. Svaka od ovog panela je mogla biti barem dvodnevna konferencija. Ali mislim da smo mapirali one glavne probleme koje nam je nametnula pandemija u još ogoljenijem, rekla bih, obliku nego što je to ranije bio slučaj. I da nam to svima nameće potrebu jednog brzog delanja i reagovanja, kako u definisanju mera, tako i u nacrtu konkretnih nekih reformskih poteza. Tokom prvih dva panela govorili smo upravo o tome šta treba učiniti, šta su prioriteti za 2021. godinu, pre svega na preciziranju pravnog okvira, a zatim i na definisanju nekih konkretnih javnih politika koje bi išle za tim da pomognu svima onima koji su ugroženi neposredno tokom pandemije, zbog toga što su izgubili posao, zbog toga što su im ugrožena prava, zbog toga što im prava nisu definisana i tako dalje. Na drugom panelu bavili smo se posebno time šta da radimo sa politikom zapošljavanja na jedan opšti način, gde smo definisali takođe neke prioritete, razmotrili smo šta bi trebalo uraditi u unapređenju aktivnih mera zapošljavanja, ali smo se osvrnuli i na neke prilike u ovoj mikroekonomskoj sferi, šta se događa na nivou malih i srednjih preduzeća, onoga što CVS zove neka autentična domaća privreda. S jedne strane, razmotrili smo pitanje naravno i državnih subvencija i očekivanja ekonomskog rasta u narednoj godini, kako će se to negde reflektovati na građane i građanke i njihov svakodnevni život, ukoliko se predviđeni rast ostvari ili ne ostvari. Pokrenuli smo pitanje nekih ugroženih profesija, nismo naravno pokrili sva pitanja kod njih, svaka od profesija o kojoj smo govorili, a o mnogima nismo stigli, je tema za sebe i svaka traži specifično rešavanje njihovih specifičnih problema u uslovima pandemije i u uslovima osujećenosti i prilike za rad i radnih prava samim tim. Mislim da su ova poslednja tri panela, jedan koji je panel posvećen položaju žena na tržištu rada i uopšte borbi za rodnu ravnopravnost u uslovima pandemije i ovakvog jednog, rekla bih, ideološke potke o kojoj je govorila naročito jedna od panelistkinja. Dakle, govori nam o toj potrebi da tu rodnu ravnopravnost zaista nametnemo kao jednu nit u svim politikama kojima se bavimo, a naročito u ekonomskoj politici, u definisanju svih mera koje su potrebne za unapređenje rodne ravnopravnosti i položaj žena u društvu. Zakon o rodnoj ravnopravnosti smo, čini mi se, pominjali više puta, nekoliko godina ga već očekujemo i to je zaista jedna od prvih mera koje očekujemo. Govorili smo o zakonima koje će možda ova vlada pripremiti i poslati u Narodnu skupštinu naredne godine i videli smo da je taj spisak dosta ambiciozan, a postavili smo i pitanje da li je dobro da se zapravo neki ključni zakoni možda i menjaju u ovoj velikoj krizi, zbog toga što znamo da velike krize obično onemogućavaju jedno, rekla bih, inkluzivnu metodologiju u razmatranju zakona, traže se brza rešenja i tako dalje, što nije uvek jako dobro, ali s druge strane znamo da postoji opasnost da se ta fragmentacija radnog zakonodavstva zapravo odvija na štetu radnika, na štetu zaposlenih, s obzirom da dolazi i do kontradiktornih pravnih normi koje onda ni sudovi ni druge institucije ne mogu da
pravilno interpretiraju, odnosno dolazi do sukoba u tumačenju. Meni se čini da je jako mnogo predloga izneto tokom konferencije. Mi smo imali dosta veliku ambiciju da izađemo i sa nekim opštim preporukama, ali ono što bih ja predložila sada na kraju, to je da preslušamo sada narednih dana posle konferencije sve i da sačinimo jedan predlog, dakle preporuka, koji ćemo onda poslati svim učesnicima na pregled i poslati javnosti kao neki skup predloga koji je proizašao iz ove konferencije za budućnost, odnosno za 2021. godinu. Što se Fundacije Centra za demokratiju tiče, mi ćemo nastaviti u narednoj godini da pratimo šta se događa u sferi rada i zapošljavanja, pratit ćemo vrlo intenzivno šta se događa sa realizacijom akcionog programa, pratit ćemo šta se događa sa programom reformi politike zapošljavanja i socijalne politike, ekonomskog programa razvoja i svim drugim strateškim dokumentima koji se budu pripremali. Da li iz režije još imaju neku poruku za mene? Imam jedno pitanje u četu. Da ja pročitam. Danilo Milić iz Olof Palme centra. Bilo je i više nego zanimljivo saslušati brojna kvalitetna izlaganja. Hvala Fundaciji za sjajno osmišljenu i organizovanu konferenciju. Hvala Olof Palme centru još jedan put na saradnji i podršci. Marina Savković takođe želi da podeli sa vama poruku. Hvala, govornici su bili izuzetno dobro pripremljeni, vremenski disciplinovani, ali sjajno moderirani. Ovo nije trebalo da pročitamo. I Snežana Bulajić, bravo za teme, organizaciju i govornike, čestitke za FCD. To je sve što ste želeli da pročitam. Ja bih sad na kraju još htela da se zahvalim sjajnom timu Fundacije Centar za demokratiju. To su pre svega naši istraživači, savjetnici za javne politike, Sarita Bradaš, Ivan Sekulović, Vesna Marjanović, Ksenija Petovar, članica našeg upravnog odbora i jedan od osnivača, Aleksandra Vidanović i Milena Mićević i svi drugi koji su nam danas pomogli da i ovih proteklih dana sve vas okupimo i da na jedan organizovan i strukturisani način vodimo ovaj današnji razgovor. Narednih dana ćemo poslati, dakle, jedan paper koji će biti spisak preporuka koje su proizašle iz ovih 6 panela. Hvala vam još jednom svima i nadam se da se vidimo i pre naredne godišnje konferencije. Čuvajte se i ostajte zdravo.